Pa, škola futbola Car Konstantin, Radnički Niš. Posle prvi tim Radnički Niš, bio na pozivnici u Dimitrovgradu malo. Posle Napreda Kruševac, opet Radnički Niš i Sinđelić iz Niša. I evo sad u Pirotu. Karijera nije kratka, koliko si već u futbolu? Pa od Počeo si rano. 18. godine, da, rano. O Radničkom znaš dosta, međutim, sada si u Radničkom. Kako izgleda to? Je li to što si znao ili si još više saznao? Pa, pola ekipe znam već od ranije. Dobro sam se uklopio, međutim, ova povreda me je malo sprečila. Taj mali peh. Oporavio sam se sad da debitujem u sredu. Vidim, dobro Prvo utakmicu. trčiš i Marko planira da u sredu odigraš. Jesi potpuno fit za jake treninge? Pa, da, nadam se da jesam. Odradio sve terapije, ne boli me ništa za sada. To je to. Da se ne naljute ovi u Nišu, ali tamo nisi imao ovaj rad. Ovde se radi veoma ozbiljno. Nisam, jedno već 3-4 godine nisam trenirao kako treba i malo mi je falilo to. Da. Sad, dok lepo sve to uradiš, nije ti došla u pravo vreme ova povreda. U Nije, stvari, nije nije. povreda nikad ne dolazi u pravo vreme, ali Da. u pripremnom periodu nije dobro. Pa lepo sam krenuo na 10. dana i onda je došla povreda i sprečila me malo. Kako stoje razmišljenja, kako ćemo dalje u prvenstvu? Pa, jedna po jedna utakmica pa ćemo da vidimo. Konkurencija jaka, ima dosta Da, dobrih timova. 22 igra. A, Liga, pa da, sve ekipe su dobre. Primljen si ovde, znaju te mnogi kako je u gradu, sve je okej. Sve je super, sve. Sve je super. I ljudi, i grad, sve.